Mi sada idemo do Užica, tamo je moja koleginica Slavica Jovanović. Slavice, dobro jutro i kaže nam, s obzirom na blizinu Zlatibora, Tare i Zlatara, kod vas je verovatno prijatnije za još koji stepen. Ima li padavina? Padavina nema, ali je jutro sveže i prilično prohladno i tako su uglavnom ova pozna avgustovska jutra ovdje među planinama, ma koliko posle tokom dana bilo vrelo. Na sreću Užičani nemaju problema sa vodosnabdevanjem i svim drugim što obično ide uz vrele dane, ali takvih problema imaju u užičkim, novovaroškim i prijepoljskim selima. Od većih naselja već stalnih problema ima Brodarevo. U planinskim selima pašnjaci su sasušeni pa je problem i stočna hrana, a i većini poljoprivrednih kultura ovako dugotrajna suša ne prija i bez obzira koliko svima odgovara ovo produženo leto, kiša bi ipak dobro došla. Majo? Ovo leto je obeleženo i nizom manifestacija širom Srbije. Kod vas je sinoć završen međunarodni studentski filmski kamp. Pa nam kaže, Slavice, kakve su reakcije nakon prikazanih filmova? Pre reakcija nekoliko brojki, dakle 20 učesnika iz 17 zemalja, 4 dokumentarna filma na temu Art dijalog snimljena u Užicu, Kosjeriću, Požegi i Čačku. A evo šta o interakciji kažu i učesnici. Samo snimanje je bilo, to jest produkcijski deo je bio dosta intenzivan jer smo imali samo 2 dana da nađemo svoju temu i ja mislim da smo 4 dana snimali, tako da je to bio onako najintenzivniji deo svega, ali sve u svemu jako jedno vredno iskustvo. Bogato, naučila sam puno za budućnost. Ja восхищена просто всем произошедшим. Ushićena sam prosto svim što se dešavalo. Doživljavam kao čudo to što sam na kampu u Srbiji. Hvala organizatorima za sve što je za mene bio pravi poklon. Bila sam na divnom kampu. Mislila sam da smo različiti i da li ćemo se dobro razumeti. Razmišljali smo o filmovima koje treba da radimo. Došli smo s različitih akademija i različitih shvatanja umetnosti, ali sam zadovoljna. Filmovi sa dosadašnjih interakcija dobili su već 7 nagrada na međunarodnim festivalima. Nadamo se da će i ovogodišnji biti isto tako uspešni. Toliko u ovom prvom javljanju iz Užica. Vidimo se kasnije. Majo? Hvala, Slavice.